srećan rad. Hvala ti. Juče se dogodio ovde incident. Vi sa ovim kranom presekli žic. O čemu se radi? Presekli smo kabel koji je bio veoma plitko ukopan. Bio je 50 cm, propisni su negde 80. Gotovo. A jesi imali skicu neko da znate da tu ima struje? A, ništa. Koliko godina radite ovaj posao? Pola veka. Pola veka. Jeste imali ovakve incidente? Kako dolazalo se, ali redno. Je moglo ovo da bude opasno po vas? Ovo je gvožđe provodnik. Ne, ne može da to odmah u zemlju može. To se dogodilo kasno, ja sam samo malo dakle do kabala, on posle vremena probio. Ali čulo se pucanj neki? A da, to je bilo kasnije, 2-3 sata kasnije. Jer kablovi kad su pod kablom, ako se oštete, oni kasnije eksplodiraju. Dobro, ali ipak je moglo nešto, ne daj Bože. Moglo je, trebalo je da se malo više povede red, da se znao šta se radi. Ali kad vi radite, vi morate znate šta ima pod zemlju. Pa treba da ima skice, voda, telefon, struja, šta ima u zemlji, mora da znamo pre toga. Ali ništa. Ovde ništa nema. Ovde ništa nema. Ovde ništa. Kako se zovete? Nikola. Hvala vam lepo i srećan rad. Živi. Da ste mi živi i zdravi. Hvala. Još 50 godina da radite. Hvala. Ajmo.